Može. Marko, konačno dolazi do finala ABA lige posle svega jako uzbudljive sezone i dugačke. Kruna ABA lige. Jeste, jako dugačka sezona i za nas, dosta utakmica. Ništa, polako se približava to finale, evo neke poslednje finalne pripreme i provere pred te bitne mečeve. Da li stigle se oporaviti da vam onako... Pa jesmo do nek, da i... Jesmo doleknili, ali ima još uvek nekih sitnih povredica i to, ali dobro, nosimo se sa time, to je sve, da kažem, normalno. Mislim da smo iza nas ostavili dosta dobar rezultat i dobar period i mislim da bi sada bilo jako lepo da uspemo da privedemo sezonu kako treba kraju. Mega Leks, iz razliku od vas, imamo prilike da odmara, pa sad ćemo vidjeti kako... Da, imali su više tu prostora za odmor, za pripremu i to. Sigurno da se radi o izuzetno kvalitetnoj ekipi, sjajni mladi igrači, sjajan mladi trener. I to je, mislim, pokazali su tokom čitave sezone da nisu to samo kao klinci i igraju i tek će da naprave karijere. To su već sada ozbiljni igrači na koje stvarno može ozbiljno da se računa i koji su sigurno budućnost srpske, crnogorske, košarke, francuske i tako dalje. Mislim da moramo da uđemo maksimalno da igramo, jer neće biti ni malo lako, igra se play-off serija. Oni su, da kažem, sigurno rasrećeni od nas, ali dobro, nosit ćemo se i sa time. Da li su vas iznenadili ove sezone? Kup, ulazak u finale... Imaju sjajnu sezonu, imaju stvarno sjajnu sezonu i ovo što su napravili je stvarno svaka čast za svaku pohvalu. Nema šali, nema igre, mora maksimalno da se uđe jer oni znaju da igraju, znaju da kažnjavaju, tako da neće biti ni malo lako. Intimno prilika da osvoje šampionsko prtenje, ako se ne varam. Jeste, nemam još uvek, iako igram ABA ligu baš dugo. Ja se nadam da će biti sada konačno talično, da kažem, i da ćemo uzeti taj prsten.